Gospodine Vučiniću, evo nama varedno javljanje. Ovo je sad, imate lični problem, pa ste se sjetili i u dobrom duhu da se obratite kanalu, da vidimo da li možemo da pomognemo preko dobrih ljudi da rešimo taj vaš problem, a što da ne i da pomažemo dobrim ljudima koji isto imaju neke probleme. Znaš šta, ja da te razočaram, ja ne mislim da ovo moje javljanje sada može da ima kao rezultat da mi nešto pomogne i da mi se sredi problem, ali je meni veća stvar da mi je želja da ukažem na neke stvari koje se dešavaju i da ukažem na neki javašluk i neprofesionalizam koji postoji u ovom našem društvu i da bi mi svi trebali nešto da uradimo da to promenimo, da nam bude bolje. I prvo da kažem da se ja generalno sada javljam da se žalim, što bi rekao naš narod, da mi ne radi televizija. Ali odmah da naglasim da ja tu televiziju niti gledam, niti mi nešto nedostaje i čak smatram da je sve ovo što je na toj televiziji za ne daj Bože. Međutim, u stvari žalim se zbog moje majke koji je penzioner, ima 86 godina i naročito u vreme pandemije kada su ljudi manje više zatvoreni, znaš valjda sam koliko ovim naročito starim ljudima može da znači taj televizor, to im je jedino neki kontakt sa svetom i moja majka tako redovno gleda svoje emisije, slagalice i serije i naravno Pink i Happy da vidi i šta se dešava u politici i sada to ona ne može da uradi nikako. I zbog nje se žalim. Inače, što se mene tiče, ta televizija stvarno može i da ne postoji, meni je ovaj internet sasvim dovoljan. E sad ja da krenem malo, ako mogu, kako bi rekao, od početka da objasnim šta se tu radi. Ja sam znači ovde, da kažem, mušterija Telenora i kod Telenora sam imao telefon. I onda sam jedan dan došao da se nešto žalim tamo za taj telefon i onda su mi oni ponudili da sad imaju novi veliki plan, da mogu da imam televiziju, internet i telefon sve kod njih i povoljni su uslovi. I oni su tu mene ubedili, jeste, odlični su uslovi i još mi je rekao da imam optički taj kanal koji je mnogo bolji od ovog starog i da mogu ono da zaustavljam, snimam i te sve stvari, da imam čak i tamo negde u nekom fajlu sve te serije i tako dalje. I pošto je to bilo jako povoljno, ja na to pristanem. I sada su došli ovi, ugradili mi to sve što treba da bi ja sad gledao tu televiziju i kako su oni ugradili, to je radilo, već sutradan mi smo imali problem. A to je da kada uključimo televiziju da se pojavi jedan kanal, a koji ne možeš da promeniš. A ako hoćeš da ga promeniš, onda moraš da izvučeš iz struje taj modem, pa da onda promeniš kanal. Tako svaki put ako hoćeš da menjaš kanal, ti bi trebao da gasiš i pališ televizor. Pošto je to meni, ja sam to izdržao, nisam ja neki koji se odmah javlja i kuka, izdržao sam jednu nedelju dana tako sa tim maltretiranjem i onda kad više nisam mogao, otišao sam u lokalnu prodavnicu da kažem šta se tu dešava i zašto je to tako. I onda su oni bili ovako zaprepašćeni, prvo ti pokazuje kako oni rade, da su oni bili sada zaprepašćeni šta da rade kad se neko buni, pa su me onda poslali da se žalim telefonski. Ja sam našao, što je najzanimljivije, ljubaznu ženu da se žalim i sada je ona meni na kraju objasnila da nažalost to se dešava zato što oni nisu spremni bili za tu televiziju, oni su novi na tržištu, pa ako ja mogu da imam strpljenje da kao oni novi, kao jednog dana, ne znam kad, da to proradi. I tako se to završilo. I onda ja smatram, evo ovdje imam ova kutica, vidiš, ta kutica se praktično veže za televizor i onda to radi. I ta kutica je naravno pravljena kod brata Sija, jel tako, i po meni ili ta kutija nešto ne valja ili oni ne valjaju u principu, ali od ta posla nema ništa. I onda ja, možda sam ja kriv što sam došao sa zapada, je li tako, gde sam navikao da je ovo nemoguće. Ovo je nemoguće, znači ti sad kreneš u neki biznis, bilo koji, da li je telekomunikacije ili nešto drugo, a da za to nisi spreman. Što je još zanimljivije, kad sam bio u ovoj prodavnici, ja njima kažem, dobro što me niste kao firma obavestili za ove sve stvari, jer ja to ne bi znao da nisam banao u prodavnicu, i ona meni kaže, pa dobro, kaže, kako niste znali, kaže, mi smo imali za ovo reklame na autobusima, na bilbordima, na svim TV kanalima, u novinama, svuda smo mi to reklamirali. Ja kažem, dobro, ja to i ne pratim mnogo i u redu. Znači, oni su uložili neke ogromne pare, pretpostavljam, za svu tu reklamu, uložili su ogromne pare da to krenu, a krenuli su nespremni, apsolutno nespremni. I onda nije meni sad tu da ja tebi pričam ovo, da se žalim pa će da mi poprave, nego da ti kažem u kakvoj mi zemlji živimo, u kojoj, da ne govorim sad o drugim stvarima, međutim ovog puta imamo taj primer kako mi potrošači, da se tako nazovemo, ne sad građani ili politički radnici, nego najobičniji potrošači, ovde po meni nemamo nikakva prava, apsolutno nikakva. Niti neko možda se žališ. Oni su imali neki telefon ranije gde si mogao da se žališ, a da ne dobiješ odgovor. Sve je snimljeno. Pritisni 1, pritisni 2, pritisni 3, na kraju ti ne možeš da razgovaraš uopšte sa operaterom. E sada, da ti kažem sad, kad sam ja bio i to pre 10 godina, dok sam tamo radio, na primjer, ja sam imao problema tamo sa nekim Optusom, koji isto tako ovde kao taj telekom operater, i oni su meni ukinuli servis, jer ja nisam teo da im platim zato što nisam dobio odgovarajući servis. I oni su to meni ukinuli i hteli da me tuže za te pare. I onda sam ja zvao, tamo je postojalo, zove se Tribunal, ne znam kako bi se ovde zvalo, i to Telecommunication Tribunal. Ja sam njih zvao telefonom i rekao sam, ja sam taj i taj, imao sam ugovor koji sam imao tamo sa tim Optusom, rekao sam šta mi se desilo, ovo ono, i oni su meni zamolili čak jedan da skenujem od tih papira i da im pošaljem. E sad ti, znam da će retko ko da mi poveruje u ovoj zemlji Srbiji, ali meni sutra ujutru, ja zvao jedan dan, sutra ujutru me zove Optus menadžer da mi se izvini. Zove me menadžer tog Optusa, izvinjava mi se i kaže, vaš je servis vraćen i ne trebate da platite to, jer ja sam smatrao nije važno da nešto ne trebam da i platim, oni su smatrali da treba. I sad tribunal je za jedan dan, pazi, za jedan dan to rešio. I sad mi imamo ovde kontrasituaciju u Srbiji, ne da ovde nemaš tribunala i ne da neće da ti se reši jedan dan, nego neće nikad da ti se reši. Nikad. I po meni, ja se osjećam kao mušterija ovog puta, bilo kog, nije važno ni ko su ovi, da kad si nezadovoljan, trebao sam da skupim ove sve kutije što su im dali, da stavim u kesu i da im vratim tamo u prodavnicu. I da kažem, evo ovo nazad, ovo ne radi. Međutim, ne znam šta bi mi se desilo. Prvo, kako se zove taj paket? Kako se uopšte zove to da znaju građani šta da ne uzimaju? Kako se zove to što ste uzeli? Pa ovo se zove kao Hipernet, reklamira se kao Hipernet, i opet, kažem ti, kompanija koja to radi je, znači, Telenor. A inače, on je isti, pa potpuno isti, svi su isti kanali, potpuno kao i kod ove Telstre, MTS-a, državno. Znači, to su ovi državni kanali, državna... Dok sam dobro razumio, to je paket u kome se dobija televizija i internet, tako? Ne, pazi, ti možeš... Da, dobijaš internet i televiziju i to tako radi. Kažem ti, sve kao i ovi ostali. Imaš tih, ne znam kako hoćeš kanala. Princip je svugde isti. A sad reci mi, ako nije tajna, koliko to zadovoljstvo mesečno košta? Ja sam sad, stvarno ne mogu da se sjetim, otprilike kao i kod ostalih, samo što ti daju besplatno prvi godinu dana. I sad šta je razlika? Pazi, oni su... To je... neki wireless ili ide na telefon. Ne, to je, znaš kako, oni, za razliku od ovog ranije, na primjer, ja imam drugi televizor u sobi i ranije sam i onaj kabel koji ide kroz kuću, a sad nema kabla, nego kažem ti imaš ovu kuticu, iz nje ide onaj jedan kabel i on je povezan sa internetom. Tako da u stvari ti imaš bežično to. Znači to je sve povezano sa telefonskom linijom. To je povezano sa internetom optičkim. A taj, pa dobro, ali optički internet dolazi iz telefonskog priključka ili dolazi ili ste posebno ugrađivali optički? Posebno se ugrađuje, posebno dođu ti, oni, ja kad sam bio tu, dođu ovi, kako bi ti rekao, operateri iz neke tu kutije na spratu, na primjer, sada ti dovedu u kuću fizički, onako ti dovedu, izbušati malo zidove i dovedu ti taj optički kabel. I taj optički kabel u stvari ti vežu na taj ruter za internet. Znači ti sad imaš internet koji je na optičkom kablu, kao trebao bi da je najbrži, šta znam, a ova dva koje ja imam, jedan je vezan uz jedan televizor, drugi uz drugi i oni su vezani sa tim internetom. E sad, ti si imao probleme i sa internetom, tako je počelo u stvari, prvo ako sam dobro razumio. Ne, pazi, nisi u pravu, nisam imao nikakvih problema, ja sam tamo otišao i sam imao problema sa telefonom. I ja čak nisam bio s njima na internetu, imao sam drugu kompaniju na internetu, međutim tamo mi je izašao ugovor i onda sam prešao kod ovih da imam i internet i televiziju. I sad internet radi, evo da ga pohvalim, on radi, evo ja i ti snimamo, internet radi, međutim ove kutice male, televizor mi ne radi. Znači oni su mi dali internet ili televizor, internet radi, televizor ne radi. Dobro, e sad, problem je znači hiperinternet, nešto novo, hipernet paket, nešto novo kako su se reklamirali u Srbiji, najbrže u Srbiji, nikad do sada viđeno. Nekako mi to sve zvuči poznate te reklame, majku, samo im fali još ono da je zlatno vreme optičkog interneta, ali problem je što ako sam dobro shvatio, kao i većini firmi, državnih, sada ovih novokomponovnih, i državnih i dela privatnih, imamo gomilu neobučenog kadra, jer sam dobro razumeo, ljudi koji nisu kompetentni za taj posao i koji prosto ne mogu da ti pomognu, a neće da ti zamene, da ti daju drugi uređaj. Jeste ti zamenili uređaj? Ne, pazi, odgovor je da budem strpljiv, da oni rade na tome da to počne korektno da radi. I ako si napravi ugovor, i ako će to da te košta minimum 300-400 evra za godinu dana, ako ne i više, oni nisu spremni da ti zamene uređaj koji ne radi. Ne, znaš šta, koliko sam ja njih shvatio, ne vredi ni da ti zamene taj uređaj, jer nije problem u uređaju, nego je problem, koliko sam ja shvatio, u sistemu koji ne radi kako valja. Znači, ceo taj sistem koji su oni postavili, on negde nešto tu nisu uradili kako valje. Ja mogu samo da kažem da sam ja sreo komšiju sa sprata iznad koji ima isti problem. Apsolutno isti, ali jednom sam ga sreo, samo mi se izjadao i onda ne znam šta je on dalje radio, niti sam ga kontaktirao. Ali ja mislim da je ovaj problem, vidim da je ova kad sam se žalio vrlo spremno rekla da je problem kod njih, znači ja pretpostavljam da oni masovno imaju taj problem. Drugo, objašnjavam ti taj televizor. Ja praktično imam dva, ovi su nezavisni ta dva televizora, nezavisno je potpuno, imaš jednu kutiju na jednom, drugi na drugom. Znači da jedan radi, a da drugi ne radi, onda bi pomislio ajde ova jedna kutica nešto je fali, pa bi trebalo da se zameni, međutim ne rade oba. Znači to je, ceo sistem im ne radi. Ceo sistem i ne radi, zašto to verovatno sad neko pametniji tehnički možda objasni. Tebe generalno, vidi, ajde da budemo malo realni, to se tebe generalno ne interesuje, ti nisi ni stručno osoblje, ti si potrošač i jednostavno tebe zanima zašto nemaš uslugu koju si platio. Pa dobro, ali ja sam opet i rekao, malo svetla tačka u ovoj celoj stvari koje sam imao je vrlo ljubazna žena koja me se javljala kao tehnička pomoć, ali mi je ona rekla samo budite strpljivi, molim vas za vaše strpljenje. Eto, to je to. Kakav je to bezobrazluk? Prvo, kako je to prebacivanje na korisnike da oni budu strpljivi? Ulaziš u nešto, a nisi spreman, to je prvo. Zar ta kompanija ne bi trebala da snosi određene penale i zar ne bi trebala da imate određenu kompenzaciju? Ti si nešto platio u dobroj veri da prosto ćeš imati uslugu, a ti tu uslugu nemaš. Znači, ja ne vidim zašto to treba da zavisi od tebe, i kako je to, šta to znači što je ljubazna, pa mislim, valjda je normalno da neko bude ljubazan, sad treba i to da bude... Dobro, Nenade, da ovo valja, ja tebe ne bi zvao, kako bi ti rekao, i razlog je što sam te pozvao, je to što ja nemam drugog načina da se nekom žalim, osim tebi, TV Danga. I opet smatram, vidim iz ranijih nekih iskustava, ja sam imao, na primjer, sa ovim MTS-om isto izuzetno loša iskustva za ovaj fiksni telefon. Pa onda sam imao neka loša iskustva, na primjer, kad sam bio u banci, gde su me onako blago maltretirali da to ne možeš da veruješ. I onda ja pretpostavljam, valjda da nisam ja jedini građanin u ovoj zemlji koji ima takvih problema, pretpostavljam da ima još ljudi koji imaju problema sa mnogim drugim servisima, uslugama ili ne znam šta, i ja bi nekako sam pomislio da bi ovaj kanal mogao da da deo svog prostora za nas, tako što smo maltretirani, jer nemamo kome da se žalimo. Da mi imamo nekog da se žalimo, da postoji ti tribunali ili da postoji to neko, pa ti da meni kažeš, znaš šta, što ti zoveš mene Dangu, što ne zoveš to i to mesto, ali tog i tog mesta nema. I s druge strane, ja sam vidio opet po iskustvu života i inostranstvu da internet vrlo često može da ima ozbiljan uticaj na te kompanije, jer nijednoj kompaniji nije do loše reklame. I ja znam čak neki slučaj nekog mog prijatelja koji se požalio, napisao na nekom tamo web sajtu da je bio nezadovoljan uslugom hemijskog čišćenja, baš se sećam, u Australiji, i njega su odmah posle toga zvali sa tog hemijskog čišćenja, ponudili mu ne znam koliko 6 besplatnih čišćenja, izvinjenje, i zamolili ga da to skine sa tog web sajta. On je skinuo sa web sajta i ovi su ga posle, dali mu stvarno sve to. Da ne bude da sad pokušavaš da izvlačiriš, ne znam, Telenor, ajde ovako da onda presečemo. Znači, pozivamo sve ljude koji su nezadovoljni, realno nezadovoljni, kao što ti imaš problem, znači nešto si platio, imaš ugovor, nisi dobio, a toga ja znam da ima mnogo, ja sam se mučio s jednom od tih kompanija, tih provajdera, i zaista dok im nisam napravio negativnu reklamu na kanalu, nisu pristali, iako nisu bili u pravu, prosto nisu pristali da mi reše slučaj. Znači, pozivamo sve ljude koji imaju takve negativne slučaje, koji mogu da dokumentuju to što pričaju, koji mogu da, kako da kažem, najbolje ako imate nešto na papiru, nešto na mailu i tako dalje, pošaljite nam, snimit ćemo kao sada sa tobom, snimit ćemo svaku tu izjavu. Jednostavno, kad već živimo u zlatnim vremenima i kad već živimo u državi prava, kako nas sad ubeđuje, jer evo, i doći do promene, ili tako, u pravosuđu, i sad ćemo imati idealno pravosuđe, kako niko na svetu nema, hajde onda da koristimo to što nam je Bog i Vučić su nam omogućili i ova naša vlast, i hajde da se žalimo, jer ja mislim da treba da se uvede red. Mislim, malog tog običnog čoveka stvarno šikanira svako. To sad više nema smisla. Mi više ne možemo se žalimo, bukvalno ništa ne ostaje nam drugo nego tako nešto na internetu, jer jednostavno svi su oni zaštićeni kao beli medvedi, upravo što si ti rekao, kao žena je bila ljubazna, pa čekaj šta još treba, znači uzeli su ti pare, izmaltretirali su te, ti nisi dobio uslugu i još treba da te, ne znam, pljuju, stalno dođu te šamaraju po kući, ne znam šta treba da rade da bi bilo zadovoljno. Ali sad ti dobro... Ja bi, izvini nešto, ja bi... Priču, jedan od segmenta daćemo jedan dan u nedelji, nije problem, odredit ćemo neki termin, da se svi ljudi koji žele javljaju i da nam izlažu svoje probleme vezano za neadekvatne usluge koje su primili, a koje su platili. Ja bih samo dodao nešto, ako je to u redu, ako ne kvari ovu koncepciju, a to je da sada ne budemo mi baš potpuno crno-beli. Ja sam imao i iznenađujuće dobru uslugu i kvalitetnu na nekim mestima i koje, da kažem, sad sam objasnio kad poredim ovo sa Zapadom, da ovaj Telenor je tako katastrofalan, da tako nešto ne bi moglo nigde da postoji, ali s druge strane, ruku na srce, ti imaš i neke usluge ovde koje su vrlo efikasne, vrlo dobre. Ja sam više puta bio iznenađen dobrom uslugom i čak kažem, hvala Bogu, evo da smo i mi došli do tog nivoa da u nekim segmentima imamo i tu odličnu uslugu. Evo, da ne navodim neke primere, ali mislim da ne bi bilo loše da ponekad, ako neko ima i pohvalu za neku uslugu koju je napravio i ako je nešto dobro prošao, zašto da ne i to da objavimo, da pokažemo da se može, da nije nemoguće, nego da može da se napravi, da bude dobro. Tako da evo, kažem, znam da je ljudima obično, znaš kako, crni i beli konji, ko što je pričao Dučić, znači da vidimo ove negativne stvari, ove možda pozitivne nekad i da ne vidimo, ali ja sam čak ovde, možda je to iznenađujući slučaj, ali na primjer da pohvalim ovu miliciju ili pandure, da sam imao neki slučaj da su ovi mlađi ljudi, bar u mom slučaju, reagovali jako korektno, jako dobro, jako ljubazno, da se čovek ovako iznenadi kad pamtim one brkate pandure koji su prvo udarali pendrekom pa te pitali šta imaš da kažeš. Ali opet možda ljudi imaju druga iskustva, ali kažem, ovo bi trebalo da bude, lepo bi bilo da bude to neka narodna tribina, što bi rekao TV Danga, da običan čovek iz naroda može da kaže nešto što njega tišti ili što mu je dobro. Sve jedno. Odlično, eto, hvala ti puno, nadamo se da ćeš razrešiti ovaj problem sa Telenorom, pošalji im u svakom slučaju ovu emisiju, pošalji im klip, neka pogledaju, mi ćemo vrlo rado snimiti njihov odgovor, nije nešto sporno i u svakom slučaju sledećem koji bude bio, vrlo rado ćemo izaći i susreti onima koji su pružaoci usluge, znači ako oni to žele. Jer kažem, ja sam sa tom kompanijom sa kojom sam ja imao problem, ja sam isto ponudio, rekao slobodno, evo, objasni mi to na kanalu, međutim oni nisu hteli, jer prosto većina, sistem je takav, znači proba i kako se ono kaže, ako možeš da, ako prođe, prođe. Ako možeš da mazneš i prođe to mažnjavanje, dobro, ako ne, ti vratiš, kažeš izvini, sve u redu. Znači nemojmo da im dopustimo, žalite se slobodno, imate naš mail, dangakanal@gmail, možete poslati vaše kontakte, pošaljite šta vas tišti, u svakom slučaju odradit ćemo snimak i sa vama, odradit ćemo vašu priču, ili ako ne možete, iznet ćemo vašu priču, ako ne možete snimite preko Zooma ili nemate mobilni, nije bitno, nemate tehničke mogućnosti da se to snimi, iznet ćemo vaš problem i nadamo se da ćemo uspjeti bare malo da pomognemo ljudima u ovim teškim vremenima zlatnog doba u kome živimo.